Koliko je prošlo? Prošlo više od godinu dana od kad sam bio sa stolicom. Jeste, ja mislim. Da, prolepšo se Pirota tad, moram da primetim. Da, ja se bavim stand-up komedijom od 2011. To je već skoro sad 10 godina i brzo mi je prošlo. Mislim, svašta sam prošao i napisao sam 4 nastupa i obišao sam mnogo gradova, ali mi je nekako brzo prošlo. Treće stanje je moj posljednji stand-up nastup, gde sam odlučio da malo pričam o sebi, o tome kako ja pišem stand-up, kako moja porodica podnosi moje pisanje stand-upa i moje ponašanje tokom pisanja stand-upa. I imam tako još neke observacije na temu aviona, životinja, kako dajemo stvarima imena, kako se ponašaju moja deca, kako oni doživljavaju, i supruga kako doživljavaju moj posao. I uglavnom je priča o meni, jer kad sam razmišljao o čemu da pričam u stand-upu, shvatio sam da su svi svetski komičari o svim mogućim temama sve rekli, jedino nikad nisu pričali o Srđanu Dinčiću i onda je to bila šansa da ja kažem nešto. Kako publika reaguje na treće stanje? Da, pa publika za sad dobro reaguje. Nadam se da će pirotska publika, nadam se da nije bilo dobro, i onda dođem u Pirot i onda pju. Nadam se da će da bude dobro u Pirot. Mislim, siguran sam da će biti kako treba. Šta su vaši planovi za dalji rad? Planovi za dalji rad, zbog stolica sam malo zakočio sa stand-upom, nisam putovao toliko po Srbiji sa ovim novim nastupom. Sad eto, kad ne snimam stolice, nažalost, imam više vremena za stand-up, planiram da obiđem još gradova u Srbiji i da pišem novi nastup. To je uvek zabavno kad počinjem da pišem, jer sam nepodnošljiv kad se time bavim, jer to je u isto vreme i nešto najlepše u ovom poslu, to je taj pisanje novog teksta i najnapornije što može da se desi bilo kome ko se bavi kreativnim poslom. Niste prvi put u Pirotu, rekli ste da vam se sviđa grad, ali po čemu posebno pamtite Pirot i šta je ono što bi vas uvek vratilo ovde? Sa snimanja stolica posebno pamtim Pirot po to što sam se peljao na Momčilov grad tamo, iako nismo smeli po onim konstrukcijama, i deca su vikala Điđa Spider-Man, to je bilo dosta zabavno. Pamtim Pirot po srdačnim ljudima, po ljudima koji svašta znaju, i pokazali su Piroćanci i Piroćanke izuzetnu opštu kulturu. Sad ne mogu da se setim koji je skor bio, ali čini mi se da su skoro svi uzeli novac u kvizu. I ne znam, baš pamtim po najlepšim stvarima Pirot. Jedva sam čekao da dođem ponovo. Čak sam ja i bio u Pirotu jednom davno, ovde sam u holu, čini mi se, nastupao kulturnog centra, kad sam tek počinjao da se bavim stand-upom. Tako da mi je drago da vidim sad koliko smo napredovali u tome svemu, da zaokružimo priču. Odlično, se nastavljaju stolice? Pa, nažalost, ne. Trenutno nemamo televiziju na kojoj bi emitovali, sa O2 je došlo do nesporazuma i više ne radimo. Tako da ja bih volao da se vrati taj kviz, jer mislim da je bio dobar. Eto, ukratko, bio dobar kviz, ja sam se dobro zabavljao, mislim da su se ljudi dobro zabavljali, što najbitnije, deca su volela taj kviz. To je jedna od stvari u kojoj su deca mogli da nauče nešto. Da gledaju na televiziji, da nešto nauče, jer ako nečeg fali trenutno na srpskim televizijama, fali kvalitetan program za decu. I fali komedije, definitivno. I fali komedije, da. Mislim, stolice nisu zamišljene kao humoristički program, ali čim su mene postavili za voditelja, morali smo nešto tu da dodamo. Onda sam ja malo od toga napravio humorističku priču. Ali baš mi, nedostaje mi rad na stolicama. Tako da nadam se, eto, ukoliko gleda neko, možemo i za vas, za vaš portal da radimo stolicama. Može, naravno, zašto ne? Pa, da, šta nam priča. Odlično, uživajte u našem gradu i vidimo se u trećem stanju. Hoću, jedva čekam da krenemo.